79 dana do 2013. godine, one čuvene godine kad ćemo obeležiti 1700 godina od potpisivanja onog čuvenog edikta, prvog edikta o toleranciji, kada je naš Nišlija svetitelj, car Konstantin, potpisao prestanak progon hrišćana i počela je da vlada neko novo doba i novo vreme. Danas sa mnom u gostima gospodin Bane Stojković. Prisjećamo se nekih vremena kada se u Nišu radilo i organizovalo dosta toga. Sjećate se i štafeta mladosti, ovako i onako, svačega nečega, ali gospodin Bane se toga sjeća mnogo bolje. Moj prvi današnji gost, gospodin Bane Stojković. Dobar dan i hvala na pozivu. Dobar dan, dobro mi došli u nedeljnik Samo subotu. Hvala i da se priključim čestitkama ovoj grupi koja je trenutno na turneji po Dalekom istoku. Pa to je fantastično, gospodin Bane. Znate li da su otišli, ali eto, opet to ide negde na čast, možda da kažem, ovoj našoj državi. Tek su negde tamo u Južnoj Koreji dobili ono obraćanje, da tako kažem, našeg ambasadora. Došao je, tamo je zastava među svim učesnicima i zastava Srbije i tad se jedino, da kažem, obraćanje zvaničnika nekog. Iz grada nikakve podrške, nikako. Da li je tako, gospodin Bane, bilo? Ajde da se vratimo negde tamo na 70. kad ste vi počeli da radite u Domu kulture. Kako je to bilo? Pa moram da kažem da stvarno bilo mnogo bolje i mnogo organizovanije. Nije ni tada bilo dovoljno para kao što se misli. Međutim, mi smo imali takve ljude, saradnike, odnosno rukovodioce, direktore i rukovodioce grada, koji su nam neku vrstu imperativa postavili. Da mi deo para mora da zaradimo. Znači, organizacijom programa mi moramo deo para da zaradimo. I taj deo para ide u finansiranje, znači, tih ostalih stvari. To su finansiranje, znači, tih nekih putovanja, tamo, scenografije, čuda, sve što treba. Znači, mi smo vodili račun o svakoj grupi u gradu. Čak su imali prostor u kome su vežbali i u Domu mladih. Dom mladih je imao svoje ozvučenje. Da kažemo Dom mladih, da pojasnimo ovim mlađim generacijima, to je današnji Niški kulturni centar. To je bio Dom kulture, pa Niški kulturni centar i tako. Inače, zgrada Doma mladih je bila pored Nišave. Znači, to je... Da, da, to je bio centar sveta, da kažem. Ja sam tada doveo Ju grupu, Korni grupu, i tako da je Smakovce, oni su prvi put počeli da sviraju kod nas u sali pet puta, Bumerang iz Ljubljane, odnosno iz Maribora. Tako da, kažem, mi smo dovodili grupe. I to su bili neka vrsta komercijalnih programa iz kojih smo mi, znači, ostvareni prihod prelivali na druge amaterske aktivnosti. A te amaterske aktivnosti bile su, ono, kažemo, od susreta sela, mesnih zajednica i tako dalje. Postojala amaterska pozorišna, muzička, svakako scena. Književna, književna. Znači, i to smo sve mi sufinansirali zajedno sa gradom. Ali se zato radilo. Imali smo plan i program rada. Ja gledam sad kako se usvaja na Skupštini grada. Plan i program rada, znači grad plaća sve, međutim to je vrlo loša politika. Nažalost, bit će loša zato što nema para. Niko u kulturi može da se zaradi para. Ja sam radio koncerte po širom Jugoslavije, ne ja, mislim ja lično, ali u ime institucije Dom kulture. Mi smo zarađivali. Na koncertima, u hali, od otvaranje hale, ja sam... Pričat ćemo u drugom delu razgovora o svim tim koncertima, da kažem, komercijalne muzike koje ste radili. Uvek. Ali me zanima, to mi je prosto nekako, kako je to nekad bilo možda lakše da se organizuje, čitava mašinerija se pokrene. Danas, pola sata pre manifestacije, nema struje, nema vode, ne može da se pokrene distribucija, nemamo organizacione kapacitete. Kako je nekad bilo organizovati jednu štafetu mladosti? Pa, znate šta, mnogo teže nego ove koncerte. Iz prostog razloga što prvo tehničke uslove mi nismo imali kao recimo što su sada. Mi smo imali jedno zvučenje sa onim metalnim zvučicima koje smo stavljali na banderama u gradu. I samo centar grada je to mogo da čuje. A je bilo toliko slabo. Sa 500 do 1000 učesnika. I sve smo to uspevali da u trenutku da funkcioniše kao sad. Da sve bude pod konac. Sve pod konac i sve. Mi smo jedini problem koji smo imali, to moram da priznam, mi smo imali problem sa državnom bezbednošću. Jer smo bili non stop pod njihovim okom budnim, da tu nešto ne prođe, bili su u pravu. Tekstove, recimo kompozicije koje se izvode na dočeku ili ispraćaju štafete,
tekstovi mora da u potpunosti se slažu s onim što njim se izvodi na pozornici. Mi njima dostavimo sve napismeno. Sinopsise programa, sve od A do Š. I oni nas prate. A da li to sad, možemo kažemo da je to bilo možda, ajte, iz nekog straha ili ovako onako da se tu, ne znam, nešto revolucionarno, neka nova misao ne da, ili je možda bilo naprosto što je moralo sve to da izgleda ozbiljno? Vrlo ozbiljno, vrlo ozbiljno. Svako je imao svoje zaduženje, svako je znao svoj posao. Iznenađenje nije smelo da se desi. I kad se desi iznenađenje, i dan danas se to dešava, jer to su živi programi. Tu nema snimanja, pa onda... Seci, montiraju, nalepi ovo, odavde, ono, odavde. Tako da, u tom trenutku nastaje situacija da mora da se reši u roku da se ne bi prekinulo. Prekida nema. Ja sam imao na stotine takvih situacija gde sam morao da rešim za pola sata sat situaciju. Da. Inače, staje sve. I zamislite vi 2000, 5000 ljudi da ostane, recimo, sa plaćenim ili neplaćenim kartama. Bez obzira. Polomiće. Da. To ne sme da se desi ni pod razlogom. Treba predvideti, ali to su samo iskustva. Naravno, postoji fakultet za organizaciju na FDU u Beogradu. Ali osnovna stvar je... Ono, rad na terenu. Mislim, ovde kod nas je malo nezgodno to, kažem, čitava ta mašinerija. Zašto? Nekako sam, gospodin, imao tu želju, ajde da porazgovaramo. Nas, znači, zaista očekuje jedan veliki jubilej sledeće godine. Znači, tu se priča na sva usta i ovako ćemo, i ovo ćemo, i odande ćemo. Ali naprosto taj rad na terenu, mislim, koliko ljudi zna u gradu da sprovede sve to, da li znaju da nemamo u tvrđavi nigde struje. Ja sam od 73. godine na finansiranju susretima i koorganizator i ne znam šta sve, do direktora. Ja sam učio. Prvo što sam lepio plakate. Znači, prvo je to nešto što treba. Raditi malo marketing i raditi tu sitnu organizaciju. Zašto je, recimo, finski susreti su došli u Dom mladih 74. godine oktobra meseca, odnosno februara meseca? Jer prethodni organizatori festivala je bio navodno grad i Udruženje glumaca Beograd. Napravi se jedan organizacioni odbor, oni su na 6. spratu u hotelu Ambasador, završi se festival, nema nigde nikog, troškovi ostanu, znači dugovi ostanu neisplaćeni, pa sledeće godine opet neki drugi i opet neki drugi i najzad je grad stao iza festivala i dodelio je, znači, rad u organizaciju festivala Dom mladih. Mi smo se učili, mi smo imali pojma. I naučili smo se da bi taj festival išao uzlaznom linijom do prejednom, da ne kažem tako. Pa dobro, sa slovom države, mislim, otišlo i sve to nekim svojim... I sama produkcija je, naravno, opala. A kažem, stimali vi problem tad sa lomljenjem stolica? Stimali te probleme, ono, sa, ne znam, onom masovnom krađenom? Pa retko, vrlo retko, vrlo retko. Naprosto postojala ta neka pristojnost, da tako kažem? Jeste, jeste. Bila je pristojnost, bila je disciplina. Naravno, i policija je uvek bila prisutna, ali bez nekih velikih incidenata. A jeste imali problema u to da je, ne znam, bila glasna muzika iz okolnih kafića, da, ne znam, mogo neko u jednoj velikoj organizaciji kao što je Dom mladih da kaže, ne znam, privatnik iz kafane, ne može vi to da radite? Ne, ne, bo radilo se normalno do 11, do 12, ja sećam diskoteke 77 kad smo otvorili. Ta diskoteka je primala 800 do 1000 ljudi svake večeri. Nije bilo incidenata, tu i tamo neka sitna koškanja, ali bez nekih incidenta. Mi smo sve to ručno pravili. Mi smo prvi koji smo napravili svetleći pod na kome se plesalo. To je ručno rad. Mi smo to ručno pravili. Naši majstori, naši drugari, prijatelji, sve smo to napravili. Znači sve je bilo ono, idemo, pljuni u ruke i ajde radi. A sada sve to košta 100.000 evra, 200.000 evra. Što će se iz rebalansa budžeta odavde, odande i na kraju... To je jednokratno... Bioskopsku dvoranu u Domu kulture, sadašnjem Niškom kulturnom centru, za 6 meseci smo mi preradili, napravili diskoteku 81. Pa dobro, očekujemo još jedno 6 godina da će da se sređe i biće gotovo. Pa ja već ne znam, jedno 5-6 godina se to radi. Pa dobro, još jedno 6 godina, mislim da će biti... Za 6 meseci proradili, znate koliko je para ta diskoteka donosila? Boli glava. To je neverovatno. Od ozgo su potekli, recimo, vežbao je Kavez, pa onda grupa Top, pa iza toga Galija, Kerber. Oni, recimo, oni nisu mogli da odu na neki festival, recimo, u Zaječaru, na Gitarijadu. Oni mogu da idu uz naš potpis i ličnu kartu koju mi napišemo, odnosno sadašnji CV, da mi napišemo i da mi garantujemo za njih. U svakom pogledu. I što se tiče kvaliteta,
i discipline i ponašanja i svega. I onda idu sa tim dopisom, oni odu gore. A pored ovog rada, Osambane, u Domu omladine, vi ste tamo, ajde kažem na početku, imali, dosta ste radili na onoj kamernoj sceni M, to je današnje akademsko pozorište. Da. Sada kažem, to je isto ono, neka vrsta nukleusa kulture ovog grada, taj istorijski kulturni centar i prostor, taj... Iz tog pozorišta amaterskog, ja sam bio član jedno 7-8 godina, bio sam i upravnik te kamerne scene, tog amaterskog pozorišta, to je najjača eksperimentalna scena u staroj Jugoslaviji bila. Najpoznatija. Ovo je odatle Tasa Uzunović poteko, Mida Stojanović, pokojni, kako se zove... Mlađa Nedeljković. Nije mlađa. Ne, nije mlađa. Ratomir Vasiljević. Aha, Ratomir. Da, Dragan... Dragan, isto upozor, Žikić. Teatar 21. vek, kako se već zvalo, to što je on kasnije radio. Da, to je bilo kasnije. Ali kažem, evo, i dan danas ima izuzetno dobrih. Evo imamo sad prilike da pogledamo, znači ovo je sa njihovog Urban Festa. Oni su i dalje aktivni, jer oni nemaju budžet. Pa ne, pa upravo vam kažem, oni se dovijaju na sve strane. Narodno pozorište, koliki budžet ima, kakve su predstave? Pa šta da kažem? Nemam komentar. Naprosto, mislim, da li je postojalo, zanima me zašto sam, znači, da li je postojala odgovornost organizatora programa? Ako taj program fijasko, šta se desi, znači, sa neuspelim programom? Šta je bio ranije? Napraviti gubitak na programu. Dobro. Podrazumevalo je odma, znači, i smanjenje ličnog dohotka i odma pomeranje. Sa mesta. Niži rang. Da. Nema druge. Sada niko ništa ne odgovara. Gde su milioni, nema ih. Pojela maca. Da. Pa izvinite, mi smo bili mace. U to vreme nismo jeli toliko. Toliko slanine. Pa priznajem. Mislim, neverovatno je. Napraviti gubitak, pa znate, to su stresne situacije. Ja sam imao, turneju sam jednu veliku radio. Pa je nastao finansijski, mislim, ono krah. Makedonija je bila puna, novi fosili su bili u pitanju. 24 dana se radi, dva koncerta dnevno. Završili smo u Bosnu. Makedonija puna. Krcato, u svim gradovima. Kosovo slabije, srednja Srbija katastrofa, 100 ljudi. Ali u ugovoru sam imao zaštitu. I to mnogo znači. Zato ja kažem da takav organizacija jednog programa podrazumeva i pravnu sigurnost i finansijsku sigurnost. Organizacija je sasvim druga priča. To tek onda nastaje. Ja sam u svim ugovorima pisao da je jedan minut zakašnjenja grupe ili ansambla, kazneni poeni su čak u visini maltene trećine honorara za to veče. Celog benda ili soliste, sve jedno. Izvolite, gospodo. Publika ne sme da čeka. Publika je gospoda publika. Mora se poštovati. Iako je bilo vreme drugova i drugarice, ipak smo se poštovali. I onda da vidite kako izvođači žure da ne zakasne. A ne da ih vi jurite po ulicama kao i sad što se dešava. Pa ne mogu da ih. Evo, Gosambane, sinac sam bio u Gadžinom Hanu, počeli su Miljkovićevi pesnički susreti i tako dalje, i susreo sam se sa jednim sjajnim čovekom, Vladimir Kopicl. On je ekspert, da kažem, kulture u Srbiji. Poznat je još iz one grupe neoavangardista koje je otvoreno pismo jugoslovenskoj javnosti i tako dalje, gde sam ga pitao, kako komentariše to da sad u Srbiji imamo čak tri kandidata za Evropsku prestonicu kulture 2020. godine. Možda ćemo se opametiti ako ne iskoristimo ovu narednu godinu, pa 2020. nešto i dobro uradimo. Pa pogledamo samo njegov odgovor, pa ćemo nastaviti dalje razgovor. Gospodin Vladimir Kopicl, sinoć u Gadžinom Hanu. Kako komentarišete to da, recimo, za 2020. godinu iz Srbije imamo čak tri kandidata za prestonicu kulture? Novi Sad, Beograd i Niš. Da li je to napredak kulture u Srbiji? Pa nećem kriti, ja sam ekspert za tu oblast, znači znam sve o kandidaturi za Evropsku prestonicu kulture, pošto taj posao radio za grad Novi Sad. Smatra se jako važnim da svaka zemlja, znači, ima što više kandidata. Ozbiljne zemlje kao Italija, Španija imali su po 15-16 kandidata među gradovima i naravno da je jedan dobijao tu kandidaturu. Sada su pravila promenjena, znači više se ne kandiduju zemlje nego gradovi direktno pojedinačno konkurišu kod određenih instancija Evropske unije
i ja mislim da ako neki zemlje više gradova može da konkuriš, to je već neki dokaz svesti, kapaciteta, nekog uključivanja u računu je da možemo da ostvari neke vrednosti, to može biti samo dobro. Ne verujem da bilo kakva monistička politika, pogotovo u ovom slučaju, može doneti neki dobar rezultat i dobro je da svi budemo i međusobno konkurentni i konkurentni u nekom širem kontekstu. To može samo dobro doneti. Eto, vidite, gospodin Balin, šta kaže gospodin Vladimir? Kaže da to može biti dobro što mi imamo zaista tu konkurenciju. Mi već i to ovdje imamo, to kukamo. A šta Beograd? A šta Novi Sad? Pomenuli ste Gadžin Han. Da. Gde je rođen Branko Miljković. Da. Nema spomenika. Spomen soba ne postoji. Postoji kuća i ima strelica do kuće otići da se doći do kapije one i kraj priče. Objasnite mi šta to znači. Znači, mi ne poštujemo sobstvene vrednosti. Isto ćemo i sa ediktom, ne bih volio, ali se bojim, znajući situaciju u gradu, i bojim se da će to otići sasvim na desetu stranu. Ba, da li će otići na desetu stranu ili će biti na nivou jednog recitala, ono kako se već organizuje po školama, ne daj Bože, tamo negde 80-ih, 90-ih, znači recital u školi, klinci izrecitovali za svoju decu. Da se mi prisetimo, gospodine, kako je bilo tamo 80-ih, pa tu, ja nisam mogao da verujem koje su to sve zvezde koje ste vi dovodili. Znači, pa jeste, ali znate zašto? Zato što je grad bio organizovan. Mi smo imali ugovor, Dom kulture sa sportskom halom Čajir. Znači, trogodišnji ugovor. Mi smo bili dužni, pa jeste sada koja je to politika bila, da kao Dom kulture, dobro, zaduženi znači, za kvalitet, za organizaciju programa, za procenu kvaliteta muzičkog i tako dalje, i ostalog, da organizujemo 24 koncerta godišnje. Godišnje, znači dva velika koncerta u hali, znači, ali to mora da, a mi njima plaćamo. Znači, mi mora da zaradimo. Mi smo onda zato tražili svetske grupe za koje smo bili sigurni, jeste da oni koštaju, ali prihod mora da postoji. A o tome se radi. Mi smo Paco de Lucio i onaj kvartet četvorice najvećih gitarista sveta doveli 5000 ljudi. Charles Aznavoura. Meni to bilo fantastično za Charles. Zvezde Crnačke, Star of Faith, Zvezde Crnačke duhovne muzike, to je prvi koncert u hali. Uz klavir. Samo klavir. Od instrumenta. Da. A gde su još Lena Lović iz Londona? Da. To su po tri šlepera opreme oni dovezu, ljudi moji. I sve smo to pokrivali, sve se to plaćalo i sve funkcionisalo. I to su čak dva koncerta mesečno, znači velike. Dva koncerta mesečno. A da ne pričamo koliko ste imali, da kažem to u to vreme, Arsen Dedić, Rade Šerbeđi, eto, mislim koliko se već priča, mislim, taj Arsen Dedić, od kako ste ga zadnji put doveli u Niš, nakon toga? Pa ja sam ga doveo zadnji put 1991. godine, u oči rata i tada je oni, Rade su pričali o tome šta će slediti, oni su to znali, neverovatno, ja nisam verovao, ali nažalost to se desilo. Ali to su, šta je sad još jedan problem? Mi smo imali menadžere. I naše, ja sam bio jedan. Moj je bio zadatak da Galija ne može, ne svira samo u Nišu. Da im ugovorim Leskovac, Kruševac, Kraljevo. Mi smo radili po ostalim mestima, Negotin i tako dalje. Da i oni ljudi zarade neku paru, a i mi zaradimo. Da. Znači nikakav problem nije. Ovdje je problem što ljudi ne znaju da rade i neće da rade. Bolje ja da svira, neka mi svira radio, ja ništa ne radio i baš me briga. Pa od kompletnog budžeta, znači za kulturu države, negde 20% možda, znači od 1 do 20% je za programe. Ostalo je za plate zapošljenih. I režijski troškovi. Da. A onog trenutka kada grad ili država mora da kaže, izvinite gospodo, 30% morate vi da zaradite. Znači, start ćete dobiti i tako da, ali sada se snalazite. Pa evo sad ću da vam kažem, zadnji put 2004. ili 2005. godine, kada sam prvi put radio sajam knjigu u hali, Niški kulturni centar je zaradio 1.300.000 dinara para, čisto prihod, po odbitku svih mogućih troškova. Čak i marketinga, 300 i nešto hiljada smo bili predvideli za marketing. Marketing je lokomotiva proizvodnja. Da. Tu nema igranja, nema tu štednje. Na sajmu knjiga. Na sajmu knjiga i prvi put u istoriji Niške kulture je jedna institucija u kulturi kupila auto službeni iz sopstvenog prihoda.
Znači da može da se zaradi. Međutim, ima i takvih stvari i onakvih stvari, ali ima i onoga da pomoću... Jednostavno mrzi me i sa pomoću štapa i kanapa, ajde kao da tu nešto otrljigam. To ne može tako da se radi. Taj posao ne može da se radi. Ja upravo kažem i za edikt. Treba prvo da vidimo šta želimo. Da li želimo lokalno da radimo ovde za ovaj grad i za Srbiju samo, ili nam je cilj svet i Evropa, odnosno Evropa. Mi nemamo nikak, ne znam ja koncepciju. Jer da mi prikazujemo recitale, jer njima mogu da bude interesantno etno program, ja bi, recimo, evo jedna moja ideja, jer kultura mora da ima ideje. Svake godine, svaka kulturna institucija mora da novom idejom obogaćuje svoj program. Da bi bilo interesantna. Ako kafana ne obnavlja, ne uvodi nove recepte i novu hranu, ta kafana je stara. Funkcioniše ono po onom prethodnom. Znači, mi moramo. Ja bi na ulicama Niša ukinuo taksije u tom periodu, znači tih 5 dana, 6 ili čak možda i ranije, jer će mnogi doći i ranije. Ukinuo bi taksije u dvokolice neka voze. Pa šta je drugo? Jer mi sad hoćemo da dočaramo taj period ili hoćemo sada da kažemo on je naš predak, prapredak i tako dalje, a mi smo sad ovo. Ne. Ja nekako se kod Simbane mnogo lepše osjećam u onom nekom periodu kad pričamo o onom nekom vremenu nekadašnjem. Hteo sam ovako za rezime ovog današnjeg razgovora da malo popričamo o onoj Niškoj avliji. To je bilo neverovatno. Ja sam imao sreće da uđem u tu Nišku avliju onako pred kraj njenog života, jednostavno, to će možda biti muzej, kao šta će već... Pa ne znam šta će biti, na žalost, i to je bila moja ideja. Ja sam je smislio i napravio zajedno sa pokojnim ovim, kako se glumac Niškog pozorišta, Jumba mu je bio nadimak, ne mogu da se setim njegovog imena, stari Nišlija, mislim, izvanredan čovek. I on i ja smo skupili po niškim selima neke točkove, neka čuda i postavili po onoj avliji, jer je bio neiskorišćen prostor. I mi smo od toga napravili imidž ovog grada. Fijaker smo ispred pokojnog Čikamidu doveli da razvozi goste. Slatko i voda na ulazu, na kapio je slatko i voda se služila, srpski običaj. To je bilo ovako. Pazite, karte su se kupovali prepodne da bi ljudi sedeli uveče. Da slušaju muziku. Ali muzika, samo starogradska pesma i romansa. Novo komponovano ni pod razno. A gosti Niške avlije su bili svi glumci. Sve. Znači, svi umetnici. Ceo festival, odatle se ništa nije se izlazilo noćima i danima. Eto, to je to. Ali iskoristili smo prostor. Pa onda smo taj festival obogaćivali onim programom u podne, tačno u podne na Keju, gde se skupljale i deca, pa eto. Imalo je nekog fluida koji je tu cirkulisao. Postojala je ljubav prema ovom gradu. Mislim, onako neskrivena ljubav prema gradu i želja da taj grad možda ide korak napred. Ajde, gospodine, ovako za kraj da poručimo možda ovim klincima šta valja činiti, kako se izboriti. Ne samo njima, da vam kažem nešto, kod njih postoji kvalitet. Znači, oni rade, evo, videli smo primjer. Ima još mnogo, mnogo dece koje me zovu da im pomognem tu i tamo savjetom ili neče. Grad mora, preko institucije kulture. Preko institucije, da kaže, izvolite, imate pozorište. Drugo, pozorište mora da bude po ugovoru. Znači, glumci ne mogu da budu stalno angažovani. Znači, po projektu. To je u celoj Evropi. Predstava po projektu. Niško pozorište da nema zonu Zamfirovu i Ivkovu slavu kao stalne predstave. Pogotovo Ivkova slava. Meni kad dođe prijatelj, šta će onda gleda neke moderne predstave? Dobro, naravno i moderne predstave, ali... Kao što je gospođa ministarka u Beogradu, tako je Ivkova slava za Nišu. Moramo da zadržimo taj naš niški duh. Znači, moramo da se svoju istoriju i svoje ono prethodno moramo da sačuvamo da bismo mogli da cenimo ovo buduće i da radimo za ovo buduće. A ovo ne smemo da zaboravimo i da sklonimo po tepih, to ne postoji, ne. Dama posla. Nikako jer je bilo itekako vredno. Itekako vredno. Ja vam se zahvaljujem na ovom današnjem gostovanju. Hvala na pozivu. Biće još prilike da razgovaramo. Hvala.